Pula je sama sebi dovoljna. Unutra su škole i parkovi, i spa centri, hoteli, kafići, hrana. Bukvalno ti ne moraš nikada da izađeš iz kule. Ali onda, da li je potrebno živeti u kuli? Gde onda žive ostali? Da li onda ostali ljudi žive negde van kule? Oni koji baš nemaju para ni za, ne znam, peti sprat u kuli? Ili tamo ne živi niko? Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas sam htela da uradim recenziju za vas, Catherine McGee, hiljaditi sprat. 2118. godina, New York, izgrađena je ta jedna velika kula koja ima hiljadu spratova. Na hiljaditom spratu se nalazi samo jedan stan, ili penthouse, gde živi jedna porodica koja je najbogatija od svih porodica tu. Priču gledamo, dakle, iz pet različitih uglova. Priča je pet osoba. Poenta kule je što si na višem spratu, to si veći stalež, to jest to si bogatiji. I postoji ovde tačno i granica ispod kog sprata ako živiš je živa sramota, ali ima ljudi ovde koji živi na 100. spratu, na 300. spratu i to je stvarno sramota. 300. sprat je pakao. Ono što sam ja zapazila dok sam čitala ovu knjigu jeste da me podsjeća dosta na Gossip Girl. E sad, ja nisam gledala Gossip Girl, niti išta znam o toj temi. Ono što sam proletala na televiziji dok sam vrtala kanale, toliko znam, oni su svi bogati, imaju neke svoje probleme. I mene to odmah mi je zaličilo na to, iako nisam ispratila tu tematiku Gossip Girla. E sad, ovo je Gossip Girl u budućnosti. Ljudi o kojima pričam su u rasponu godišta od 16, 17, 18. Retko ko ima preko 18 godina. Viši slojevi, da bi išli na internet, da bi komunicirali, da bi telefonirali, da bi slali poruke, oni za to imaju sočiva u očima. Niži slojevi imaju tablete. Nisam mogla da pojmim uopšte koliko je ta kula velika. Ono što znam jeste da iznad ne znam kog sprata, iznad 100. sprata ne postoje balkoni, ne možeš izaći napolje iz svog stana na terasu, zato što duvaju jaki vetrovi i bla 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 pašćeš. Imaju čak i škole u kuli. Nervirala me je ta vrsta naprednosti. I takođe ono što me, sad kad govorim o samom svetu, jel, jako me to nerviralo. A s druge strane, ono što me nerviralo u strukturi knjige, u samom građenju tog sveta i te priče, jeste što ja vrlo često nisam zaista znala da li se mesto na koje oni idu nalazi u kuli ili se nalazi van kule, jer dešavalo se da odu van kule. Žurka na koju idu van kule nalazi se u delu grada koji ima sve napuštene kuće, ali nigde se ne naglašava uopšte da li ljudi dalje žive van kule ili ne. Da li je ceo New York smešten u jednu kulu koja, dakle, ne znam koliko je uopšte velika. Kao da svet nije do kraja završen. Šta važi u tom svetu, šta ne, koji su zakoni, koliko je velika kula, to mi najviše smeta. To su klasični problemi jadnih malih bogataša, međutim, to ne znači da to nisu ljudski problemi, bez obzira što je 2118. godina, ili su prikazani tako da mogu da ih shvatim lično i blisko. Iako nisam u njihovoj situaciji, tako da je to skroz okej. Knjiga kao takva je bila uzbudljiva, ne mogu da kažem da nije, ne mogu da kažem da me nije nervirala. Saznala sam da je ovo prvi deo i da se piše nastavak, ne znam kako se zove, mislim da on uopšte još nije ni izašao, da nije još uvek ni napisan. Dakle, niži slojevi imaju imaju identifikacioni prsten kojim otključavaju vrata, tablete imaju. Fan klub, zaboravila sam kako se zove, koji se nalazi se u korenu te kule. Dakle, oni nekako siđu na prizemlje kule, izađu napolje, uđu u neki skriven prolaz, mislim tako je pisalo, uđu u neki skriven prolaz i onda se nalaze u samom temelju kule i tamo se nalazi, nije klub, više je okupljanje neko ljudi koji vole da koriste lake ili teže droge.